Πότσα. Τι με λέτες. Caso de tal sucedesse, come ne nia. Ko je grbavi? Ne ovo igra, bre, mali. Udelete glave. Obožavam radikalne teorije. Jeste garavi sunce tijeme. Jadran. On nekoga traži. Pokaži. Ovo je. Drži mi Soči u prišli! Sve ja znam, ali... Sve. Lako si da preživiš. Ja za to lažem. Спасил си ми живот, ипак ќе